Danas ćemo govoriti o nekim lepim temama, jer je sada za maturante aktuelna dodela diploma i proglašenje đaka generacije. Pa tako i ovoga jutra u studiju imamo goste iz srednje škole Žikica Damjanović. Sa mnom u studiju su Kristina Arsić, koja je đak generacije smera operatora u prehrambenoj industriji. Dobro jutro i dobrodošla. Zatim Milena Jašović, nastavnik prehrambene grupe predmeta, zatim rukovodilac sekcije i koordinator projekta Hemija hrane. Dobro jutro i vama. I Sonja Perović-Matić, takođe nastavnik prehrambene grupe predmeta. Hvala vam što se nalazite jutros u studiju televizije Jasenica. Evo, Kristina, da krenemo od tebe, ja ti neću presirati, đak si generacije, pa reci mi ovako nešto malo za početak više o samom tom smeru i kako je proteklo tvoje školovanje. Smer koji sam upisala je meni bio potpuno nepoznat. Samim tim, meni je bilo zadovoljstvo da učim taj smer. Dopao mi se, stvarno, trogodišnja je škola, moj razredni starešina Jovan Šiljić nije mogao da dođe, poslovno je obavezan, nije u situaciji. Svakako... Njemu je i zahvalnost zato što ti danas sediš ovde. Naravno. E sad, evo, rekla si mi, u pitanju je trogodišnji smer, kakav je tvoj prosek bio, koji su ti bili najinteresantniji predmeti, rekla si da nisi znala šta ćeš da upišeš, kako si se baš za to odlučila? Pa, bilo mi je, da li ću biti tipa pekar, mesar, meni se to nije dopalo u startu. Samim tim, prehrambena tehnologija mi se je dopala, posle sam skontala o čemu se radi, sve u svemu, to je dobar smer. I šta za tebe znači ovo što si proglašena za đaka generacije, kakva je to satisfakcija? To je meni bilo iznenađenje kada su mi saopštili, svakako tu je bilo dosta truda, dosta projekata, takmičenja, svakako to je meni, eto, pohvala za sve to. Evo, pitaću vas, Milena, sad vi ste nastavnik prehrambene grupe predmeta, malo sam pitala i Kristinu, lajde, vi nam objasnite šta konkretno spada u tu grupu predmeta. Ja sam i u najavi rekla da ste i rukovodila sekcije i koordinator projekta Hemija hrane, pa da čujemo malo nešto više o tome. Predmet prehrambena tehnologija sluša se tokom sve tri godine i tokom tog perioda oni se upoznaju sa svim tehnologijama proizvodnje hrane i pića. Znači, počinjemo sa tehnologijom vode, idemo na bezalkoholna pića, znači kasnije Sonja, koleginica Sonja može vam kaže koji je predmet slučaj u trećoj godini, ja to nisam predavala, ali pokrivaju kompletno, znači, sve proizvode iz prehrambene grupe. Kristina je također učestvovala u radu prehrambene sekcije. Sekcija obeležava sve bitnije datume koji se tiču, znači, hrane i pića tokom godine. Ona je od prve godine učestvovala, mogli ste da nas vidite na štandu u gradu, malo smo bili manje vidljivi tokom korone, ali u tom periodu smo radili na ovom projektu. Projekat je bio baš obiman, trajao je 4 meseca. 20 škola je započelo projekat, 10 je ostalo do kraja. Vidljivi su rezultati projekta na našem sajtu. Od najvećih rezultata je, znači, zajednički kuvar koji smo mi napravili sa školama iz Turske, Rumunije, Italije i Portugala. Onda pravili smo neke zanimljive kvizove, deca su se družila u pričaonici, onda napravili smo isto priču. Svaka škola imala zadatak da predstave neku zanimljivu priču o nekom svom tradicionalnom jelu. Tako su deci iz Turske su bila najzanimljivija priča o Svetom Savi, odnosno kako je nastala rakija, i priču o tajnu smo predstavili. I ovo, tako, bilo je zanimljivo. Sad to nešto više može Kristina da vam kaže, pošto ona je bila najaktivnija u tom projektu svih učenika. Imali smo problem zato što nisu sve deca imala pristup internetu. Pa tako da smo gledali da pokrijemo nešto što možemo iz škole, onda također smo spremali tradicionalna jela tih drugih zemalja u našoj školi. Mi smo pravili portugalski hleb i pravili smo
tradicionalni hleb iz Rumunije i onda smo posle te slike kačili na tu platformu. Naše projice su pravile škole iz Portugala, tako bilo je ovo zanimljivo. E sad recite mi, u ovoj, kada ste došli u studiju i pripremi vašeg gostovanja, rekli ste mi da ste dobili jednu evropsku oznaku. Da, taj projekat je dobio evropsku oznaku kvaliteta. Šta to predstavlja? Šta znači ta evropska oznaka? Prvo, projekat dobija nacionalnu oznaku kvaliteta. Znači, i to onda znači, tu nacionalnu oznaku kvaliteta dodeluje država. Znači, mi smo to prvo dobili od Srbije. Kad je projekat kvalitetan i ako je njegov kvalitet prepoznat u više zemalja, onda dobije evropsku oznaku kvaliteta. Svi učesnici, znači, našeg projekta su dobili evropsku oznaku kvaliteta jer su svi podjednako bili aktivni i ispunjavali su sve te zadatke. I traži se da deca međusobno imaju interakciju, znači da đaci međusobno komuniciraju, da zajedno obavljaju neke zadatke. Mi smo baš dosta toga naučili smo jako puno digitalnih alata, mi smo slabo koristili ranije, za razliku od đaka iz Turske koji su već bili uhodani, oni rade baš puno e-twinning projekata. Znači, ovo je nama bio prvi e-twinning projekat. Tako da si me njih baš onako guralo. I sama sam morala da učim dosta i njih sam Kristina se baš ovo super pokazala i ovo, savladali smo mi tu dosta toga. Sad previše, za 4 mjeseca je bilo puno toga, tako ne mogu ja sad sve da vam ispričam. Ali evo da kažemo šta to predstavlja za školu, šta predstavlja za vas i da li ćete nastaviti da učestvujete u takvim projektima? Da, nastavit ćemo da učestvujemo. Potrebno je da bi škola dobila evropsku oznaku kvaliteta, potrebno je da se u školi vode najmanje 2 projekta i da smo dobili jednu oznaku kvaliteta. Tako da nastavit ćemo i dalje sa tim projektima. Mislim, znači da je kvalitet školovanja u našoj školi znači prepoznat na evropskom nivou. Mislim, tako da to jeste veliko priznanje i za školu, i za nastavnika, i za učenika. Evo, Sonja, da pitam i vas, također ste nastavnik ove grupe predmeta, pomenuli ste mi da ste sa Kristinom bili na republičkim takmičenjima, tako, ukoliko se ne varam, šta je to što je obeležilo Kristinino školovanje, pitanje za vas? Pa, na kraju, znači, školovanja, tako, u toj 3. godini, u 4. stepenu, to je 4., dolazi do republičkog takmičenja gde je Kristina, znači, sa svojim znanjima, umenjima, veštinama uspela da mnogo bolje opremljene, mnogo bolje organizovanije škole dostigne i osvojila je 3. mesto. Takmičenje je održano krajem aprila, ako se tada, u Požarevcu. To je, znači, svake godine, ako izuzmemo ove zadnje 2, gde nismo mogli, jel tako, zbog situacije u kojoj smo se svi našli, znači, organizovano je 20. republičko takmičenje prehrambenih škola u obrazovnom profilu operator prehrambenih proizvoda. Kristina je osvojila 3. mesto i time se, pored ovog projekta u kome je učestvovala, znači, klasifikovala za izbor učenika generacije. Bila je iznenađena i njena skromnost koju je nju u stvari krasila svo vreme školovanja je verovatno doprinala do tome da je bila iznenađena, međutim ona je jedan vredan, istrajan učenik sve 3 godine bila. Recite mi kakva je sada situacija, ono što očekuje osnovce jeste upis u srednje škole, kakva je situacija sa vašim smerom u Žikici Damjanovići? Pa, ono što ćemo mi, što smo dobili konkursom, znači ove godine upisati, to su 4 odeljenja, 3 odeljenja 4. stepena i 1 odeljenje 3. stepena. To je medicinska sestra tehničar, onda tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju, jedan vrlo fin smer iz našeg područja rada, to je tehničar za biotehnologiju i imamo 1 odeljenje 3. stepena kombinovano, to je 15 učenika pekara i 15 učenika operater u prehrambenoj industriji. Šta hoću da kažem? Da pored znači naše opremljenosti u našoj školi i onih veština koje mi sa njima pokušavamo da savladamo, da ih izgradimo u laboratorijama, znači imamo veoma veliki broj časova praktične nastave u pogonima prehrambene industrije,
o našem gradu, znači to je Mega Market voćar, to je SM voćar i to je Gold Kusadak. Da bi se ja i ovog puta zahvalila ti našim poslodavcima koji nam omogućavaju, evo ovo je već četvrta godina, da naša deca pod svim i u ovim uslovima korone su bile zaštićene, po svim znači merama mogu da obavljaju tu praktičnu nastavu i da razvijaju te svoje praktične vještine koje su im potrebne sutra za rad. I samo ću vas još pitati, pretpostavljam da ste promovisali sve ove predmete koje ste mi upravo, odnosno tačnije smerove koje ste mi upravo naveli, da li imate informaciju kakvo je interesovanje kada je u pitanju upis naredne generacije učenika? Pa, mi smo išli po svim našim školama u našoj opštini, ima dece, ne mogu da kažem da nema, ima zainteresovano, ali opet to je onaj broj koji se zna tek kada oni dođu i upišu. Tek kada se budu završila procedura. Da, znači, oni pitaju, zanimaju se, jer u suštini hrana je ono što je svima nama potrebno. Znači, naša škola je spoj. Tako, medicine i hrane, tu je sada hemija, taj smer koji smo tražili, škola je sve što se tiče tehničara, vatrogasca, sad tačno ne znam, nismo uspeli da dobijemo, kako nam je direktor preneo, škola je sve odradila, dostavila je svu potrebnu dokumentaciju, verifikovala taj smer, šta se desilo, ja to ne znam. Videćemo u narednom periodu, ali evo, nadovezala bih se baš sad na to, sledeće nedelje učenici osnovnih škola polažu te prijemne ispite, nakon toga ide i procedura za upis, pa Kristina, pitaću tebe kao nekoga koja je đak generacije, zašto bi ti preporučila sada već svršenim osnovcima da upišu upravo ovaj smer koji si ti završila? Uvijek mogu da upišu ovaj smer. Smer je razuman. Meni nije bio težak. Meni je bio, okej. Čuli smo od tvojih profesorki da si jako skromna i bila tokom školovanja i da si se iznenadila uopšte tom nagradom koju si dobila na kraju. Reci mi, šta je ono što ti planiraš dalje? Najverovatnije ću upisati četvrti stepen. Verovatno će to da bude prehrambeni tehničar, pošto je ovo operator u prehrambenoj industriji. I reci mi, nakon toga, šta možeš da radiš? To te pitam sve zbog upravo tog interesovanja, jer složit ćeš se, nadam se, sa mnom da su sada ti smerovi jako atraktivni u stručnim školama. Šta možeš posle toga da radiš s tim? U proizvodnji hrane, u svojoj struci.